sportski klub, 2 meča, 2 pobede, utisci sa ova meča? Pa bilo je jedinstveno iskustvo igrati sa Kevinom, nisam imao prilike da igram dubl s njim pre, tako da je to bio prvi naš meč zajednički, uzimajući u obzir činjenicu da smo pre manje od mesec dana igrali jedan protiv drugog na Wimbledonu. Bilo je malo čudno, iskreno, sedeti pored velikog rivala i na neki način deliti isti deo terena sa njim, ali isto tako dosta uzbudljivo i uživao sam u celom tom iskustvu i odigrali smo prilično dobro, tako da se radujem novim zajedničkim izazovima na ovom turniru. Što se tiče singla, mislim da sam dosta dobro odigrao do negde kraja drugog seta, kada su se stvari zakomplikovale, počeo sam malo da lošije serviram, napravio par duplih grešaka, Mirza je to iskoristio, ali opet s druge strane uspeo sam da završim meč i posao u 2 seta, što je bitno. Na neki način je normalno i može se očekivati da su tu neki usponi i padovi kada je u pitanju prvi meč na Novi Poglasen.